bolan prespavao s pola emisije, ubit će te Veljko. A? Hoćemo njam njam, nešto za ukljun. Nešto za ukljun, može? Može, aj pogledajmo šta ovo ima dobro za klopu, pa se vraćamo ponovo u Zornjak. Jel može? Nije te. Eto, pojeli smo ovo, nemamo više da jedemo. Imamo gosta prvog za ovog jutro, divan, predivan, Uroš Petrović, pisac knjiga za djecu, koje čitaju i odrasli, vrlo logično, fotograf, putnik, slobodan čovjek i neformalno najpametniji Srbin. Dobrodošao, Uroše, i da ti pomognem. Može, evo, može. Ja se izvinjavam. Ajde, izvoli, dobrodošao. Hvala ti što mi gostuješ, izvoli, ovo je moj ko voditelj, kolega. A, super je. Vidi, kakav suka. Napoljski mastiv. Nije, nego Cane Corso, ali to u blizu smo. Evo. Dobro, možeš, momak, samo malo da gost nam sjede. Uroše, šta znači biti slobodno? Ovdje, ne? Da. Ajde, u njega ćemo ovdje. Šta sam sve poneo? Drago mi što. Poneo sam i na poklon nešto i tako. I sad, divan si, hvala ti. Ali samo ko reši zagonetku, ja to ne znam. Normalno, nema sve što je džaba najskuplje te dođe. Uroše, dobro jutro, dobrodošao. Šta znači biti neformalno najpametniji čovjek u Srbiji, ako ne i u regionu? Ali to je neka priča od ranije. Znači, ja sam to sveo na razumnu meru tokom godina. Naime, ja sam iz radoznalosti polagao neke testove, inteligencije. Bio sam predstavnik Mense godinama i tako, to mi je bilo kao hobi. I onda sam rešio neki test, samo zato što mi je bio zanimljiv. Bilo mi super, još se zainatio. Rekli su mi kao, nemoj da pokušavaš na engleskom, jer kao engleski ti nije maternji. I napravim rezultat neki koji je bio među pet na svetu, recimo tada. Ali onda ima i drugih testova da je bio vratno izginuo ko Manchester, ali nisam ih rešavao, znači da ne kvarim ocenu. Negdje si rekao da imaš isti moto kao Selinger, autor Kultnog lovca u žitu, piše onakve knjige kakve bi sam želio da pročitaš. Zašto? Pa to ja sam prvo i slučajno, mislim, relativno slučajno nagonski ušao u književnost. Nisam planirao, ja sam diplomirani inženjer tehnologije, tako da veze nemam sa književnošću što se tiče obrazovanja, ali sam volao uvek da čitam. Tako da napisao sam prvu knjigu, to je bio čudan početak, roman od 300 strana odmah. I onda... Ti ko Johnny Štulić odmah kad je krenuo... Onda s 33 godine seo i 300 strana roman, napisao izloga sam, ono, slobne greške, katastrofa, znači, međutim, nisam ja znao ni šta je korektura teksta tada, sam izdo, ono, donao mi ovaj štampar 1000 knjiga, nisam znao šta ću s onom paletom. Međutim, dogodi se nešto čudno. Taj roman, prvi moj roman, Aveni Azopas u zemlji Vauka, izašao je pre nekoliko dana na engleskom, dobro prođe i onda krenem da tražim izdavača. I onda se dogodi jedno čudo, znači potpuno, to je već čuvena priča, kada odlazim tako da nađem izdavača, zovem bez veze, čujem da je dobra Laguna. Tad Laguna nije ni imala domaći pis, samo prevod književnost. Ja ovdje, bravo, ko probam, iako nema veze. I sad zakažu mi u 2, ja dođem u 10:15 do 2, malo ranije. Međutim, pošto ne volim da dođem ni ranije, ni volim ono ko top u glavu. I onda krenem da šetam ulicom da ubijem 10-15 minuta, ulazim u neku radnju, ono, sve za 60 je tad bilo, ono. Samo da ubijem vreme. Da. I ja sad... Ja sam od onih likova, kad preturaš negde, tebe sramota me da ne kupim. Da. Ja kupim neku lupu ovoliko, bez veze, samo da ubijem vreme. 2 sata, dođem tamo, ulazim, firma, super, ono, sve. I sad razmenimo vizit karte, upoznam tog vlasnika, ovaj, Papića, sad smo drugari, da. I on sedne, onako, zavali se, pošto su im... Ja sam dizajnirao moju vizit kartu, ono je malo sitnija slova. I on onako, kaže, jel delite vi lupu za ovu vizit kartu? I on rekao, naravno, izvolite. I on počne se smeje, pritisne, ono, i zove sekretaricu, kaže, donesi viski i ugovore.
Evo, od tad, znači... I ti si prvi izdavač, naš izdavač. Ovaj domaći pa pis, među prva pa to, tri, ajde da kažemo, već su možda bili pregovori sa još nekim, ali u prva tri. Danas 20 već knjiga u Laguni, preko 160 izdanja, preko 400.000 prodati primjeraka. A knjige su mi izašle, naravno, među vremenu i u Italiji, Grčkoj, Mađarskoj, Češkoj, Rumuniji, Sloveniji. Da, prevođen se, to znam. Gdje si prvo, kako pronalaziš ona ideje za priču? Ma da, ja sam pun ideja, meni problem je... A pogotovo, pazi, živiš u Srbiji, kako nalaziš ideje? Znači, ovdje kod vas, dok sam čekao, sreo pet likova, ono super, znači, za knjigu. Tako da nije problem sa inspiracijom. Problem je malo što nove generacije malo manje čitaju, ali ja pošto se dosta bavim decom, dokazano je deca koja čitaju imaju za trećinu veće uspehe u životu. Znači, jeste malo sad ono brz je život, znači ono TikTok ludilo, ali uzmeš malo, ja sam pročitao u zadnjih 7 dana 3 knjige, ne znam, Sabata jednu, Dostojevskog, koristiš priliku. To se vidi na prvu rečenicu da li čitaš ili ne. Da. I ispostavilo se da deca koja čitaju, znači imaju mnogo veću prodornost. Čime se god bave, da li si učitelj, da li si advokat, da li si političar, novinar. Bilo koja branša, bravo. Ko nema, to je velika prednost. Ja, dobro, zato što imaju samo pouzdanje. Veština s rečima, bogatiji rečnik i ti si u prednosti. Imaju samo pouzdanje. Pa sve je drugačije. Ali kako stigneš sve, mislim, respekt. Ali to su diametralno, faktički diametralno suprotni. To više nije ni hobi, ti se baviš jednom fotografijom, imamo čak i nekakve pokrivalice ćemo imati pa ćeš nam ispričati, ali to su sve ovo što sam nabrojao. To je isto ljubav, znači fotografija, ajde, mislim imam ja, sam dobio, osvojio recimo mnogo konkursa, na jednom konkursu za najbolju fotografiju, osvojio sam prvo mesto, nagrada je bila novi automobil, ono sa full opremom. Tako da mi se isplatio i hobi, znači kad nešto radiš, a voliš, to je super. Znači tako da, ali književnik sam, dakle to sam se odlučio. To si po vokaciji, a sve ostalo je hobi koji može da ti donose i ostale benefite. Držim razne predavanja, tako volim. Znači ovo što u poslednje vreme radim i što me ludo zabavlja, jesu te stone društvene igre, igračke, znači ovo puno sam joj da pokažem. Dobro, jer to najnovije, vidim sve ovo, ajmo jedno po jedno, da bi se vratiti knjigama, šta imamo tu sve, molim te. Ovako, ja sam sad poneo neke, nisam poneo svih 20, naravno, znači dosta su raznolike. Ta prva knjiga Aven koja je izašla sad na engleskom jeziku, to mi je najdraža i prva, to je epska fantastika. Smijem ja uzeti dok ti govoriš da je pokažem samo knjige, molim te. Mislim da tu, evo je. Znači, to je ta što mi je promijenila život. To je ta od 300 strana. Jeste, to je ta prva. Nju sam sam ilustrovo, to je zanimljivo. 11. izdanje. To je ništa, imam ja i 25. Izvini, molim te samo, izvini, molim te. Dobro, evo ga, Aven i Jazopis u zemlji Vauka. U zemlji Vauka, jeste. Tako da to mi je nekako najdraža, pošto sam emotivno vezan. Znači, to mi je bila ulaznica u svet i ženosti. Evo, samo ću od Ljuštanovića, on je danas objavio, to je put kroz veliki i složen svijet, istovremeno put i inicijacije, ne pamtimo da je, treba imen Lupa izgleda, ne pamtimo da je kod nas neko prije Uroša Petrovića stvorio tako razvijen fantastični svijet sa toliko neobičnih zemalja i bića. Tu sam, dakle, išao na neku fantastiku, ali da je evolucija, ako postoji, išla u drugom pravcu. Tako, znači, dosta dobro, evo ovak, strahovita knjiga. Strahovita knjiga, izborio se sa strahovima iz detinjstva, pošto, znaš ono, kad smo bili mali, pa te priče Ivica i Marica, ono, da doživljaju decu u šumu, pa se prepadneš od raznih stvari. To su serijali sa zagonetkama. To je inače ono što stalno radim, najviše volim da radim, teram ljude da razmišljaju. Da, uf, pa to imam. Većina tih knjiga su, u stvari, romani u zagonetkama, gde ti naiđeš na zagonetku, pa dok je ne reši, ne možeš dalje, znači to, da. I po tome sam isto jako, objavljam recimo na svom profilu na Instagramu zagonetke i to je lomljava, nikad rešenje, nikad rešenje. Dakle, ljudi mi šalju, ali... I pitaju šta je rešenje, da li je pogodio, ti im ne kažeš. Ne kažem, da li je pogodio, kad mi pošalju u inbox, ali ne kažem, nikad ne objavim javno, zato što nikad ne im kvarim zabavu, čak su i bunili jednom kad sam objavio. U knjigama ne možeš, znači, zato što bi me vjerojatno streljali, dakle, ali tu ima svaka po 30 zagonetki. Na kraju su rešenja. Obično ostavim jedno bez rešenja. Ali su takve, ja i obožavam da ih smišljam, one su takve da kada znaš odgovor, to je super lako, to je ništa. Ali dok ga ne rešiš, to je avantura mozga koja ti pravi ono... Ja, možda nije bio gesile. Što čekate još jedan sasvim običan dan sa ovom knjigom u rukama, tako vam se jednostavno neće dogoditi. Neko se uselio u onu staru vilu. Ovo je malo horor, jel?
Pa nije, sve, ja volim da se igram malo i s humorom i sa hororom. Dakle, uvedem tu decu iz mojih knjiga, te junake, uvedem ih uglavnom u neki ono horor. To je knjiga o Marti Smart, to je čini mi se peti nastavak. Ma da. Ona je dosta popularna i ona mi se pojavila isto u ovoj igri. Evo, moram da ti pokažem, pošto znam da ti voliš izazove intelektualne. Dakle, ovo je prva ta stona društvena igra. Martina Zagoneta kutija, to je ta brala, dakle, koja mi je ono, ovaj, glavni lik u nekoliko knjiga. I šta sam uradio sa ovom igrom? Naprimjer, tu sam onu zanimljivu geografiju koju smo snimali u školama. Dobro. U školama, ako ima problem da ti dosadi kad potrošiš svih 30 slova, znaš. Dobro. Možda igraš ponovo sad. Da, da. Na N, kao, ili evo, M zbog mace, znaš. Da, da. I onda sam smislio ove dve kocke, koje imaju od 1 do 6 i napred-nazad, znaš. I sad igramo na slovo M zbog mace. Dobro. Imaš ono grad, država, biljka, sve to. Bacaš dve kocke, dobiješ 4 unazad. Staneš na biljku. Moraš za minut, ima i peščani sat, da navedeš biljku koja je slovo M, četvrto od pozadi. Minut. Aj, aj, aj. I sad sve biljke. I budu po glavi se. Da. Onda sljedeći put životinja, M, treće, pred spreda. Znaš, i onda možeš sutra ponovo da igraš na M, jer sve će biti drugačije. Da, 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 da. I ta igra super prošla. Odlično. Ovaj, nagradu sam dobio za najbolju igru igračku godine. I za tu i za ovu treću, dun, dun, dun. Tako da imam i ovu Zagonetne domine, to je tek lomljava mozga. Ti inače pišeš pitanje za kvizove? Pa, pisao sam dok sam imao vremena, pisao sam za nekoliko kvizova ta pitanja. Učestvovao? To mi je isto super. Učestvovao sam kao u kvizu Labirint, kao tvorac Labirinta, kao lik unutar Labirinta, kao neki gospodar tamo. Kad prođeš sve one muke, odgovaraš na ona pitanja, dođeš kod mene i ako me prođeš, nosiš pare kući, a ako ne, ostaješ večno zarobljen u Labirintu. Tako dobro, da. To je negdje faktički kao Potera, ili tako, ako prođu... Za Poteru sam radio pitanja prvih nekoliko sezona, ovaj, a ovo je poseban kviz koji se zvao Labirint. Da, znam za taj kviz, je odličan. A sad jedno, ja poznajem par ljudi, ja zovem hodajuće enciklopedije. Jeste, to su Farko Čarević, moj kolega sa akademije, on je reditelj. Ali što god ga pitam, čovjek zna. Međutim, pitanje, nedavno smo pričali, kradali se, recimo, debeli i to, Milorad ovaj, reditelj. On je režirao po mojoj knjizi prvi 30 film. Peti leptir. Jel? Petog leptira, evo sad sam vidio ovdje, između ostalo, kasnije ću pročitati sve neke knjige, ali u principu Uroš, naćete ga na Instagramu, sigurno smo te potpisali, Uroš Petrović, onaj, kao tvoj Instagram profil, to je zanimljivo, pratite čovjeka, malo se igrajte, razvijajte te sive, možda neće, ali bit će vam mnogo lakše. Postoje ljudi zaista koji su kodajuće enciklopedije, ali i postoji varijanta takmičar je u stresu. I onda je to koliko brzo može. Sad ova, recimo, minut, samo slovo M, četvrto od pozadi, reci biljku. I imaš minut i nije jednostavno. Kako je njima jednostavno? Jel imaju bubicu? Pa nije, pa evo, recimo sad kad bi ja smislio biljku, samo ga ovaj, protresem imela. Evo, recimo, M, četvrto od pozadi. Imela, realno. Da, tako dobro. Da, to su ljudi koji imaju uvežbane mozgove, koji obično vole podatke, koji su se kao mali družili sa enciklopedijama. Dakle, to je... A to, hodajuće enciklopedije. To su specifična deca, znači to je... ali bude jako korisno, neki zovu to bespotrebno znanje, ali ne postoji ni jedna vežba za mozak koja je bespotrebna. Znači, time sam se dosta bavio i potpuno sam ovaj, uveren da sve što uradiš danas, pa makar ti se činilo da si malo izgubio vreme sad, znači ono, ajde noćas čitam tamo Dostojevskog, Bele noći, čuda, ali sve dođe na svoje. Dakle, dobro, neka literatura postoji svake godine. Kada je pročitaš, ona ima drugo značenje. Pogotovo, pa da. Pa, skontaš, recimo skontaš. Markesa, ja sam pročitao sad Markesa ponovo od Ljubav u doba kolere. Veze nema sa onim što sam ja čitao tu istu knjigu kad sam želao da se poliram kao jako mlad, kao čitao sam. To je super. Šta je najvažnije što se naučio kao dijete? Kao dete sam naučio da se igram. Dakle, to je najvažnija stvar. Igra je u stvari vrsta učenja koja je najdragocenija i nezamenljiva. Zato je danas malo nezgodno, dakle, s ovom našom dečicom, ja se malo bojim. Sve su socijalne, ja? Pa malo, dakle, postoje te socijalne veštine. Sad ti, recimo, dođu ljudi razvaljeni s posla, dakle, ono, dođeš, daš lakše, daš detetu, ne znam, tablet, telefon, da. Tablet i to sve. Ali on dok je u tom svetu, dakle, to je Mir jako fjeno. Zavodljivo, pa jako je zavodljivo za mene. A kamoli za njih koji su u tome porasli. Sad obrati mu se mama. Da li on prepozna da li mama zabrinuta, da li prepozna ekspresiju lica, da li prepozna da li je brižna, da li je vesela, ne. Dobro je ako je čuje. E to kasnije može da se odrazi na život kao
kao problem. Ali ja verujem, a kako onda razvijeti kreativnost kod djece? Ono, šta je... Mislim da je sve... Šta? Ne, sad ono... Zbog ovoga što pričamo sam ovo napravio. Znači ovo ne, dobro, to između ostalog. Ali mislim da je roditelj trebao da se bave i da kupuju to dječici, knjige dječje... Treba da im obezbede slovo ovaj... Čak i neko vreme da im bude malo dosadno da uzme. Pa ja se sjećam koliko recimo... Kad kupe moju mašinu za veš kad sam bio mali, pa ostane ta kutija. Pa ona bude i dvorac, pa bude i sto čuda. Dakle, da. Napraviš... Imali smo maštu, obrazanje. Ali zašto smo imali maštu? Zato što smo... nisam imao 1000 igračaka i onda mi nijedna ništa ne znači. I sad kad dođeš ono kao, ej, super, evo kupiš detu neku igračku, on ga baci među 100 ostalih. Dakle, koje su... Nijedna ne znači ništa. Sam imao nekog robota koga sam dobio, koji se raspao od igranja, iako je bio Nemačka, ono, Made in Hong Kong, mislim, ali u Nemačkoj kupljen. I ovaj, na kraju je ta njegova noga jedna postala, u stvari, vozilo. Igračka za sebe. Da, i onda sam osmišljavao sve svetove. Da li mi se isplatilo? Pa, zar bih imao 20 knjiga da nisam naučio da maštam? I to nema, znači, ko je god nešto veliko u životu uradio, mislim, veliko, aj sad, kad napravi neki prodor u svojoj oblasti, ne postoji koji nije imao... Dakle, inicijaciju u ranom detinjstvu. Izvini, šapću mi nešto, pošto nije minir, ona ispao mi je malo prije, slomio sam ga reklame. E, hvala ti, izvini, molim te. Idemo kratko na reklame, ali nisi kod nas, kod na Pinku, kod nas, brzo i ove, ekspertivne. Ako, pa moramo. Ovo, može, ovo, nije ni minut. Ajmo, idemo kratko na reklame, naš gost Uroš Petrović, rećemo se brzo, sa prezanimljivim gostom. Umeđu vremenu možete ga zapratiti dok gledate reklame na Instagram profilu i malo se igrajte s raznim zagonetkama. Idemo. Bravo. Ajmo se igrati malo. Hajde, ovako. Da, volim, ajmo igrati. Prvo ovo... Šta imaš te tu od igračaka? To je sve tvoje igračke. Imam ovu novu baš što sam razvio zbog te kreativnosti i razvijanja kreativnosti. Dobro. Jer kad se sve detetu da, kad se sve uradi umjesto njega, nije baš to dobro. Medveđa usluga. Onda sam smislio ovaj komplet radionica bajki. O čemu je reč? Znači, tu su likovi drveni, ima mapa, ali niko nema ime, niko nema osobine. Knjiga kompletna, ali sasvim prazna. Dakle, ideja je da dete uzme sad ove likove, čisto se inspiriše. Ne mora ovaj jednorog da bude dobar, iako je onako izgleda sav film. Da, kao u Sakirinu. Znači sve sam smisliš i imaš knjigu, mapu za inspiraciju, smišljaš likove, napišeš svoju bajku, može i porodica. Da, svoju bajku, da imaš ti knjigu. I bolje da ti nekako onda iz ovog vremena koje je dosta čudno i neobično, ostane ti jednog dana, da, to je ona godina kad smo napisali svoju bajku. Dakle, eto, bukvalno da... Vrlo jednostavno, u suštini, onaj vjetar u leđa koji je najneophodniji, sve ostalo je... Jeste, ima uputstvo pozadi, ali prva rečenica, glavna pravila za smišljanje bajki ne postoje. Znači, to je veliko uputstvo. Bravo, sve u boljim opremljenim knjižarama. Ma naravno. Dobro. Šta još tu imamo od igrica? Molim te. Imam sto čuda. Ja sad mogu, znači prvo, recimo, kad te zagonetke postavljam. Ali sam poznat po tome da ne kažem rešenje. Ali zato što želim dobro onome ko rešava. Tako je. Sad ima recimo neke koje sam, eto, objavio na Instagramu, koje su rešile, koje je rešilo možda 16 ljudi. Ima neke koje reše više. U postupcima koliko je to? U procentima. Da. Od pokušaja. Pa 1% možda. 1%. Ima neke koje su laganije. 011-3-063-466, to je broj telefona, ajmo se igrati. Recimo ovu da postavim, ja sam spremio, u zahvalnost što si mi pozvao u emisiju, spremio sam jednu ekluzivu svetsku, znači zagonetku koju ću prvi put ovde da više nedavno... Hvala ti, poštim. Objavit ću je i na profilu posle emisije, da mogu tamo da pokušaju, ali isključivo naravno u inbox. Uglavnom ona glasi ovako, priđu li joj reči, na G, S ili M. Sve važnija biva redosledom tim. Dakle, priđu li joj reči na G, S ili M, sve važnija biva redosledom tim. E sad, znači to mogu gledalci da pokušaju ili već. Nije mnogo teška kad je rešiš, takva je da ne moraš ti da pitaš da li je to to. Znači, sve se složi. Kod tih zagonetaka je osnova da veruješ u sebe i da znaš da to nije nešto previše zahtevno. Imam recimo iz tih ranijih knjiga, imam preko 10 knjiga sa zagonetkama, gde su neke tipa, ne znam ono šta kad okreneš naopako izgubi jednu trećinu, pa se ljudi lome, da li je peščani sat, kao nije, pređe pesak dole, da li je čaša vode, a u stvari nije, rešenje je broj 9.
jednostavno. Znači, okreneš na opačke... I izgubi trećinu. Tačno, bude manje za trećinu. E sad, kad znaš rešenje, to se sve lepo složi i lagano je. Ali sam trenutak rešenja uopšte nije najvažniji. Izvini, ono, ti si glavno... porodičan čovjek. Da, imamo dvoje djece, već su velike. Dobro, i kako su oni odrastali, molim te? Da, danas igrate ono, u kući? Pa naravno, dakle, sve igre ove i koje su izašle, prvo oni probaju sa svojim društvom i tako. Već su oni studenti danas. Dobro, ali pa još uvijek ono, ti nisi ubio, tako si ih učio da ne ubiju dijete u sebi i da budu vječni istraživači. Pa naravno, ja mislim da, i to govore mnogi veliki ljudi, nije to teško ni zaključiti zašto. Dakle, ko je prestao da se igra? Pa evo, recimo, ti nisi prestao da se igraš nikad. Nikad. Zamisli da jesi. Pa kakav je život? Kaže, čak i predsjednici velike kompanija, dakle, koji prestano se igraju, ti si u problemu. Počne sebe da shvataš preozbiljno. Ovo, ono, kao ti... Da, izbitan. Nemaš radosti više. Da. Dakle, zato je bitno. Inače, bavim se dosta decom, dakle, na tim radionicama i čudima. Osnovna ideja jeste da, pošto deca imaju više mašte i hrabrosti nego odrasti. Znači, ali imaju manje obrazovanja, znanja i iskustva. Da napravimo takvu decu, da kad odrastu i steknu znanje, iskustvo, obrazovanje, da ostane ona mašta i hrabrost. E, onda imamo šampione. Da. Bez toga ništa. Čime se god bavio. Nema tu, to je čar. Malo prije si rekao da si bio predsjednik udruženja Mensa. Bio sam ali ko autor programa NTC učenja. Kako je to vrsta učenja za one koji nisu upućeni? Da, Nikola Tesla centar. Dakle, pa baš u Mensi sam upoznao sa doktorom Rankom Rajevićem, onda smo rešili da damo neki doprinos, ajde da to bude, pošto su nova vremena, menja nam se školstvo mnogo sporije nego što menjaju deca, znači što menja okruženje. Kako je školstvo sad? Je li imamo onaj... Je li problem stvarno da učitelja svaku godinu on govori jedno isto gradivo? I to je onako... Pa nije dobro, i menja se to čak i oni se usavršavaju. Pa manje više, ali to, recimo, faktografija. Govorimo o faktografskih istorija, ne može se pobjeći od toga. Da, ne može. Djeci se stano, ja sam nedavno imao temu na to i sa svojom djecom imam, a ne problem, nego im pokušavam objasniti, da je ono što smo mi učili, koliko ima nečega, koja je površina Urugvaja, bilo koje druge zemlje, i tako neke nonsense stvari, količina informacija koja nam može zatrebati i ne mora, pogotovo danas kad imamo taj Google i ostalo. Ali mislim da je do učitelja koji bi trebali nekako da uvuku... Ne, mora da bude zanimljiv. To više nije... Dakle, dragi učitelji i učiteljice, znači ima divnih stvarno... Naravno. Ali ne vredi, postoji jedno pravilo koje se dokazalo više puta, dakle, lično pred mojim očima. Ako je detetu nešto dovoljno zanimljivo, nema toga što neće da savlada. Čak sam pravio male eksperimente, pa neke lekcije iz hemije za decu drugi raz za osnovne škole, ako je lekcija iz sedmog, ma to ništa. Nažalost, važi i suprotno. Ako nešto nije dovoljno zanimljivo, stvara se otpor i čak nešto što je lako, ne može da se savlada, zato što jednostavno, pa ja sam takav. Pa ja mogu da, ne znam, čini mi se da smislim šta god hoćeš, da napišem neke inovativne pravce u književnosti i sve, ali daj mi jedan obrazac, pa ja se mučim dva dana, neko formular, nešto. Znači, šta mi nije zanimljivo, jednostavno ne ide. Ono što jeste problem, danas deca imaju zaista veliki izbor i zaista je problem da im se drži pažnje. I to jeste. Dakle, moramo da menjamo i nastavu, moramo da menjamo. Pa šta oni imaju? Recimo, na TikToku svaki minut vide 6-7 scena koje je čovek pred 30 godina vidio dva puta u životu. A ovde svaki minut. Da. Znači, imaš ovo, ne znam, ovaj slon poludeo tamo pravi. Za jedan minut ovaj skače sa mosta, za jedan minut ovaj... Dakle, i onda naravno da se i pažnja baždari na tom nivou. E sad, dakle, moramo malo da menjamo nastavu, da menjamo sve, znači ne mogu sad ja da... Ja kad radim te književne susrete i to, na primjer, koje su moje iskustva. Nema sad javno, sedim, čitam odlomak tu ljudi, gledamo, kakvi to lete loptice, dajem onu lopticu, znači imam neku... Šta stano pokušavaš izdjeti iz džepa, izdjeti... A vidiš, znači ono, teo sam da imam, da izgledam fancy ovim pantalonama, pa ne mogu izvaditi. Ovo je recimo 3D zagonetke, to isto radim često, imam preko 300 predmeta kojima ne znaš namenu, dakle, nisu uobičajeni, ali su vrlo pažljivo napravljeni, dizajnirani i zaista služe svrsi. I sad ja pokažem deci te predmete i sad oni vide koji je oblik, aha, to je guma, dobro, ajde da vidimo, znači ima, može se zakači ovde, znači nešto što nosiš, što ovo. Tu ima jedan žljeb, viš kakav je, i sad oni kreće avantura mozga, dakle kreće rešavanje tog zagonetnog predmeta.
stani, da nije gumica za brisanje, pa nije, što bi... Aha, vidiš, ovo ima za prste. I onda pokušavaju da razmišljaju praktično unazad. Od gotovog dizajniranog predmeta da. Pokušavaju da shvate zašto su ga napravili. E, to je recimo jedan proces i naravno, kogod reši, dobije od mene u trajno vlasništvo lopticu sa osmehom. Njih delim već 15 godina. Smajli. Čuvaju ceo život. Kažem ja, kad je osvojiš, stavi je tamo gde spavaš. Prvo što vidiš ujutru kad se probudiš da bude osmeh, tako ti počne dan i ti se nasmešiš. I za 3 meseca počinju čuda se događaju. Pa normalno ako se nasmešiš svako jutro, brate, da se menja život. Postale su toliko popularne da se pojavili falsifikati. Ljudi kupe negde nabave kod Kineza ili negde i onda kao ja rešio sam Uroševu zagonetku. E, onda sam ja uveo, znači, fabrički da se ukucaju inicijali i ko sad ono... Da se su ovo, o, nema, nema laži, nema prevare. Da. A mogu li, dobro, ajmo još jednom da čujemo za sve ovo, vidim rasa, ne javljaju, ko veli, jarana, šta je. Ako se približi, kako ide zagonetka? A ona, možda je, ne znam koliko je teška, zato što je svetska premijera ovde. Dobro. Znači, bukvalno nikad nisam, ja govorim zagonetke iz knjiga koje će tek izaći. Znači, odlično. Ovo je, ne znam, nisam probao pa da znam, rešilo 18%. Nema veze, ali malo da... Priđu li joj reči? Priđu li joj reči? Dobro. Na G, S ili M. Sve važnija biva redosledom tim. Nije baš neki stih, ali je zagonetka super. Ne, ne, sve važnija biva. Jeste. Neko će se setiti odmah, znači nekom će do sine, neko će se setiti za koji dan, ali najvažnije je taj proces. To je ono što... I sad, naravno, dobro, ovo mogu i da... A šta je to? Možemo saznati. Pa mogu, ako te zanima. Znači, ali, ajde, pusti još malo. Ajde, paši.